Čestitam Ramazan svima koji slavite. Sad mi je rekla Dalila, kaže, to se čestita. Jer... Čestim. Da. Pa kaže, čutimo mjesec dana, pa mom onda Bajram čestit. To znam. Znam i da kažem, Ramazan šerif mu bare kolsula. Svaka čast, svaka čast. Ja bi Milane... Mubarek, Mubarek šerif. Ko? Ramazan. Mubarek Olsen. Ja samo ovim putem da se obratim svoje porodice i mojim prijateljima i svim muslimanima koji, eto, slavi Ramazan šerif Mubarek Olsen. Eto, babo, nadam, i kad je babo, nadam se da si se ovaj pripremio da je sve okej. Okay. 2. maja. Maja? Pa, mjesec posta. Da, da. Eto. Siguran sam da ćete se svi pridržavati. Pa ja ne mogu izdržati ovdje. Ovdje je teško, Milane, baš sam pričao sa ovdje, sa prijateljima. Ovdje je teško. Jeste. Nije ni mjesto. Iskreno nije Drobio mjesto. Drobio Draganu 8 puta dnevno. Nije mjesto za tako. Hajde da se nominacije. Tako da. Što se tiče nominacije, evo ja ću krenuti od Jakija. S njim imam jako korektan odnos. Za mene isto složio bi se s ovim zadrugarima koji su rekli da ti je ovo najbolja sezona. Nismo se ništa ni svađali, gotivimo se barem. To što ti imaš malo iza leđa, da to imaš, to svi smo primijetili. Eto, ne znam, drago mi je da si, kako se kaže, imaš najbolji smisao humora ovdje i najzabavniji si ovdje i klipovi i tvoje reakcije i sve i zajebancija, tako da... Reakcije, sad samo reakcije. Gotivim te, eto. Sve najbolje imam mišljenje o tebi uglavnom. Što se tiče Alex, za Alex, ja i Alex imamo jako dobar odnos. Ti si sa svima top. Pa, u zadnje vrijeme... Do utorka. Nisam 2 sedmice, nisam imao problema, tako da... Ma novu taktiku. Ali nisam ja kriv, tako da... Pa, smiju, pa. Ti se da čujemo, Dina. Što ja tebi odgovaram uopšte? Imam najljepše mišljenje o tebi. Ti si djevojka koja je rijetko da je rekao lijepe riječi za mene. I uvijek kad je bilo nešto pozitivno nabrajanje, uvijek si me nabrajala i uvijek si me branila i hvala ti na tome. Ništa. Što se tiče odnosa tebe i Dekija, ja sam za vas uvijek glaso. Tu. A? Glaso. Pa eto, ako izađem glasat ću sigurno za njih dvoje. Ima sve najljepše uglavnom o tebi i o Deki i o vašoj vezi, tako da prošli put me Janjoš poslao i ja ću ovaj put tebe poslati, ostavit ću Alex. Hvala. Evo Dino je ostavio Alex, a mi ćemo sada čuti MC Alex. Dolazi iz Banja Luke i voli matorine ruke. Pokušala je da pobegne od bruke, ali nije uspjela. Puče bruka, svi vidjeli gdje je matorina ruka. Trese se cijela Banja Luka. Zapišite ovo, molim vas, negdje. Tiše. Evo, dobro jutro. Dobro jutro, Dušo. Dušo! Nije. Tebi će, ne nasikile. Što se tiče ove nominacije, inšala. Ja sam, evo, dobro sam i sa Janjušem i sa Aleksandrom. Što se Jaška tiče, tu smo, okej smo, nemamo nikakav konflikt, stvarno ni jednu ružnu riječ mi nije uputio, ima svoje mišljenje o situaciji mojoj i ja to poštujem, uvijek mi kaže šta misli, nisam čula da ikad nešto sa strane komentariše mene, evo na dodjeli budžeta mi je rekao da sve najbolje misli o meni, da... Pa, ali se ne dužimo. Dobro, da, ne može i lepa reč i pare. Da, i ja da i pare. Ja sam imala grešku prema njemu, ja i dan danas to negdje ne mogu, da, čaša, ali pa stavljam se u njegovu situaciju, isto bi reagovala i dan danas mi je žao, izvinjavam sebo još jedno. Bilo ne dobro. Bogatac. Ništa, sve u suštini sve najljepše. Ne družim se nešto specijalno, ne provodimo vrijeme, ali imamo okej mišljenje, ja o njemu, on o meni. Što se tiče Alex, na prošloj nominaciji nije se promijenilo moje mišljenje o njoj. Mislim da je... Možemo samo znači da iskopiramo tekst. Pa evo, da bude Da.
copy-paste. Da se nešto ne ponavljam, neću ni komentarisati njen odnos sa Dejanom. Ima nešto što hoćeš. Pa, večeras ne mogu. Nije da nešto, morala pričam mnogo. Za noktice. Da, sređivali smo, imali smo ovaj... Meni Dejan sređuje za noktice s onim od limenke. To se zove SNTN. Dobro. Čisto je to, niko nije ni znao. S njom sam ovako više bolja i tu za stolom i pričamo i šalimo se i ta utorak žurka je nekako, izađemo zajedno. Više komuniciram, više se družim, više vremena provodim sa njom, tako da nju ću sačuvati i ja nju sačuvam. Hvala ti. Evo, Aleks je sačuvala. Aleks je poslala Šunjaja u izolaciju, a mi ćemo sada da čujemo koga drugog nego Viktoriju. Viktorija, dobro reći. Ja ću biti kratka. Ko haljina? Da, nije, dobre. Imam lepo mišljenje o oboma, tako da neću više biti onako bugo. Imam lepo mišljenje o oboma, ali poslaću Janjušu u izolaciju, bit ću na ženskoj strani. Stara ljubav zaborava nema. Viktorija je poslala Janjuša, mi ćemo da čujemo sada Mimas. Mima, da čujemo tebe. Ana, jel pišeš, Ana, zapisničar? Zato te i držimo u reality još. Petkom pišeš to i to i to. Pa jeste. Nekad si pravila spletke. Evo, što se tiče Janjuša, pa Janjuš je osoba s kojom sam se ja na početku realitya najviše družila, s kojom mi je odgovaralo druženje, bio mi je zanimljiv duhovit. Onda smo se odaljili, tako da imali smo te neke svađe, konflikte kad sam bila u tom odnosu sa Nikolom. A posle toga je opet počeo normalno da se ponaša prema meni. Sad smo isto u korektnim odnosima. Janjuš je osoba koja voli da ogovara mnogo ljude iza leđa, a sa njima da bude okej. Kažu, dođe kod ljudi na slavu i ogovara. Ne, pa ovdje to, mislim, ovdje ne smatra nikog za prijatelja. Ne. Samo... Da on prođe. Izuzetno loš čovjek. Ali ima dobro mišljenje. Da. Pa nije neka... Tiše. Ne znam, nije ni bitno. Što se tiče Aleks, pa eto, Aleks kad je ušla ovdje, ona je krenula da se druži sa Nikolom, tako da sam ja tad imala neki gard prema njoj, pa sam tu ulazila u svađe s njom zbog toga. Posle toga, sad smo u korektnim odnosima, mislim da je Aleks dobar čovek. Ima dobru dušu, u odnosu sa Dekijem, sviđa mi se i kako se sada ponaša i sviđa mi se njeno učešće ovdje. Koliko sam puta rekla? Tako da, sačuvat ću Aleks i poslat ću Janjuša. Hvala ti, evo Mima je sačuvala Aleks, poslala Janjuša. Šta sam ja rekla, nisam. Mi ćemo sada čujemo Gruju G. Pričao je Gruja. Ma zezam se, gospodina Luksa, on ne gleda, ne vidi me. Prispalo ti se, znam. Jeste, brate, smorio se. Htio sam ranije te podignem, ali kad sam tebe hteo, bio su pušioni. Nema veze, samo da se vidim majica. Jednom kad ispadete iz reda, pozdrav za Beograd. Naravno, i Srbiju. O Janjušu bi prvo, pošto Janjuš čovjek, kažem, najbolji smo, drug brat, to je to, prešao bi na Aleks. Aleks je devojka koju ja znam od napoja, znam je bivšeg dečka. Ona je devojka, kao što je rekla, uvijek trebala da bude samo lepa, sređena i nasmejena. Prvi put je našla dečka koju njoj toliko brine kao Dejan, zato ona njega toliko kune i da se kune za sve, ili ne vjeruje da postoji tako neko. Stalno me pita da li je moguće, mnogo mi sviđa što našla ovakvog nekog dečka da brine o meni i to. Ono kad dođe do onih, kao juče, onih situacija i to, to su neki njeni stari tripovi u glavi koji izlete, ali se opet dozove pameti i zna šta da ceni. Odlično on ju kontroliše. Mislim, ne može sad za dan da središ. Ne može, naravno. Kuću da renoviram staru. Što je Dejan tera da ne skače na svaku loptu. Baš zbog te neke njene prošlosti, jer onda daje materijala da je neko svašta kaže, da on onda mora da ustane i da se tu svađa s ljudima, iako mu nema potrebe za time. Tako da ja razumem njega što on nju štopuje u mnogim situacijama, besmotreno to. To da je s tim u vezi zbog realitya, ja smatram da nije to tako. Niko ne može na silu toliko se folira. Možeš jedno kratko vreme i onda ode sve u aut. A i znaju da su se muvali da je Dejan nogicama stalno blejo tamo do ujutru i sve to. Tako da, i specifičan je datum, sve dvojke i nule, tako da mi za to nešto znači. Uspeće.
Volim Alex, volim Janjuša, ali više volim Janjuša, tako da Alex šaljem za Lenca i Janjuša ostali. Meni prosjek 2.71 bio. Nisam nikad nišao u školu sve. Kofićima nosto. Pa ne, onda se ljubiš Janjuš mi brate. Sada ćemo da čujemo Sandija. Sandi, dobroveče. Ajde čujemo.